Da, se brineš. Ti znaš da to nema. Sve rešeno, zaboravi. Upusti se, bitno se slađe. Nego, kaži. Viktorija nije dobila, to znam, ali ko još... Da li su ti hefter uzeo, mislim da jesam. Jesam. Ja sam prišao Miljan i rekao, ali misliš da ja treba da uzem boks cigara? Kaže ona da. Ja sam dao... Ne, samo 10.000 dinara i uče otišla u prave ruke za ti borat. Tako je. Umesto da je uzela 2.000 dinara, obavila da bude mir. Ne, neće. To je to. 10.000 dinara je u prave ruke otišlo. Stavit ću čajnu ovo. Koga? Anđelo, ovo stavi tamo kod vas. Zorice, jesi dobila kafu? Evo, kuvam ja meni tebi. Miki, hoćeš meni malkice samo da odvadiš od vas? Hoću, pa ima nas troje već. A, nemoj, ništa. Ne. Čekaj ovako. Pirinač. Malo samo, neću mnogo. Ali ako možda ne šećeriš, ljubi te, brat. Već po ja posle skuvati, neka. Štika. Šta je bilo, Sanja? Šta se dešava? Nema kesa. Sanja, kupila si 10 puta sve kako treba i jedno nisi bilo šta, što se nerviraš? Ne nerviraj se! Brate, nego nema kese, brate, neko je pomešao kese, uzeo i neće da kaže. Jedina, jedina! Neko je uzeo i neće da kaže! Jedina koja je kupila svaki put kad je bilo sve, sve bukvalno, znači do sitnice. Ma uzela je i sada, brate, čim ima ona račun, znači. Ima na računu. Neko je digao kesu i odneo, razumiješ? Neko je digao ceo kesu i odneo. Na računu nema kesu. Neko je digao kesu, da, 16 pošteta, 2 meza, 2 muslima. Da, da te pitam nešto. Baš me zanima koli je. Kako ti nije sramota? Uvijek sam te branila, kad su te napadili na predosti, da mi kaže ti je moja mama, 800 gramo krema sa cimanja mama, to je molica. Ja sam nisam. Nisam. Bogom. Cinkara nisam. Jel sjela sam Marijanu? Da kažem, cinkara nisam, ali ja ti uzela nisam. Ali jel sjela sam Marijanu? Toliko. Neću da se pravdam zato što on širi. Ne, nije mi on rekao. Nije mi on širi. Nije mi on rekao. Pa cijela kuća gleda kako ga jedeš nedelju dana. Pa daj, de, de. Ti si ga ukrala, koji iz njoj što si ukrala? Nemoj da lašiš. Pa vidiš. Nemoj da lašiš. Pitaj Baneta Čolaka ko ti je ukrao. Pitaj. Bane Čolak mi došao i rekao. A što nije bilo u pitanjima gledala? Pa zato što neće da te kanale. Što neće da me kanale? Šta sam ja ovde pomaši za jednu? Ko je ovdje sada da nikaš čist? Jedan fernet. Ukrala si ženi 800 grama krema, reci jesam i zdravo. Ja Marijana je jela, a znala je da je moj krem. Kad ti ja kažem. Meni Bane Čolak, Bane Čolak mi prišao juče i kaže Mase je ukrala. Nije mi on rekao. On je mene juče napao i znaš šta mi je rekao? Nisam te napao, ti si se sama pronašla. Slušaj mi, kadar tražim preko ovih nebitnih. Ukrala si krem i fejkira stvari, sino ti se fejkirala da bi bila bitna, ali si toliko nebitna. Milane, večeras ja kradem. Naravno, sve je trebalo uzeti. Sve. Ja večeras kradem. Krade ovde, ljudima ostavlja. E, tebi ukrasti krem. A Marijana je jela, znali ću da moj. Sakri mi ovo tmako. Bane Čolak. Gde da ga sakri? To što me ubija me nepoštovanje nekih ljudi ovde. Kaže, Masa ukrala krem, a oči mi moji. Što mi se obraćaš? Što mi se obraćaš? Što mi se... Mrš. Zato što sam željela da spavam, do kraja zadruge ću spavati gde ja hoću. Idi druži se s pederom i kurvama. Šta vi mislite ovde da ste bitni ili nešto, kao ja radim zbog vas, serem se na vas. Boli me dugo. Kaže, znaš ko je ukrao Miljan i Gabor Krev, rekao, nema. E, ajde, traži malo kadar preko nebitni ovih igrača anonimusa koji su ušli ovde, koji nisu nigde ni stigli, ni izašli, ni prošli, pa si našao preko mene. Kao što si ukrala goci evrokrem. Marš, pre. To nije goci evrokrem, to je od zadruge evrokrem bio. Produkcija poslala za... Kad? Kad je bila igra istine. Marijana, ko je uzor čiste evrokrem, jele? Goci nisam ukrao nikad njen lično. Ove nedelje. Aha. Kao prvo. A ko ti ga je davao? Kao drugo, možeš da ne vršiš više kad se rode. Neću nikoga, mato. Bože, bože, kad bude snimak pušten, neka mi se skine od honorara. Neka mi se skine od honorara, evo ja tražim. Vidi, vidi kod mene u karderoberu i više mi se skinite s istom krađom. Evo idi, traži, znaš se su stvari. Mato, gdje je krem? Ja nisam ukrala krem.
Znači, lepo sam ti rekao. To što on priča i što maže i farba. Pa jesam, vidiš da sam smjena. Evo, ja imam drugi, Milane. Sad sam kupila isto kilogram, još veći. Daj, nek se najedu. Daj im odmah. Ne, večeras ja kradem. Znaš te su mi stvari. Marijana, čiji si krenio? Ali ti si krenio? Ja sam misle da iskorpisa krenio. Ne, iskorpisa tako da ti budu kiše. Sad kiše kad smo dobri. Kože me, sačuvaj sad. Marija! Cinkara nisam, ali ja nisam uzela. Kako će biti iskorpice kad si ga jela pre Vaskrsa? A korpice je bila za Vaskrs. Kako pre Vaskrsa? Šta lupate, bre, ljudi, bre? Jela sam... Poslednja dva dana sam jela sad kiše, to što smo dobili. Marijana, jela si krem napolju i ja znam gdje sam i video. Ma ne lupajte, bre, nećete me na tu foru, brate, sve sam ja kriva. Ne kažem ja da si ti ukrala, ali bolje priznaj ko je ukrala da tebe obtužila. Ja nisam ništa ukrala, kraj priče. Sam ja, ne kažem, samo za mene govori da sam ja kurva. Jesam, evo, najveća kurvetina ću biti. Ti si mi sama rekla ćeš mi da... Ko, jesam ugazivač, sad je levo. Da, levo ugazivač. Pa se ne vidi. Pa vidi. Ali u nekoj kesi. Ne, pa nemam ušta. Šta? Šta? Sladledama. Pa dobro, posle. Kad budemo otvorili. Da, pa sve. E, vidiš ti koliko ova brže, vidiš? Jednu Milanu i Marku i to je to. E, vidiš koliko ova brže ova vrije, ja vam pričam, ne verujte. Evo ne ti donesi ovaj odgoce šećera, pa će njega sipati u... Pored kreveta vidjet ćeš crna ovako.